Pratite Pirotsku 24 uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Imamo neke nenajavljene goste. Zdravo. Zdravo, izvolite, dobrodošli. Poštovanje. Poštovanje i moje. Poštovanje. Izvolite, sedite, izvolite. Hvala, lepo. Lepo, lepo, mnogo lepo. Ubavo. Ušto mi volja što sam došla s vas. Jel' tako? Mi smo vijokali, od 3 sata zovemo, no sve tu, nikog, sve zauzeto, ja kako da glasam, za to smo došli. Cijel dan teka? Da. Mnogo ima poziva, zbog toga je stalno zauzeta linija, a vi ste? Ja sam Slavica, a on je suprug. Ja, Slavko i Slavica Jovanović. Dobrodošli, dobrodošli još jednom. Hvala vam što ste došli i što pratite naš program. Kako ste stigli, eto odmah da kažemo našim gledalcima, uživo informaciju kakvo je stanje u gradu, je li ima velikih gužvi, jeste brzo stigli do nas? Mi si inače živimo u gradu, centar smo si mi još od kada, ali sad smo danas bili u Radindu na ručak pri naših kumovi, mi smo njivenčali. Pa dobro, pa ne da, kažem da smo mi, ne smo iz Radindu, nego idemo tamo. Naši kumovi Dragica i Mirko, pri njih, oni kod stolara u Radindu žive, pa smo idemo sa odini. Kolima znači idete? Kolima idemo. Ja vozim. Ali sine, gužva, bošće, mili narod, pred prodavnicu, u prodavnicu, u mesaru, pred mesaru, kao da se samo danas i jutre jede. Pa dobro, tako je sad doći nove godine, uglavnom. Uvijek teka sine gužve. Svako i trči, ali dobro. Dobro, bitno da smo stigli i da će možda glasamo, meni to lavolja. Hoćete, ali ajde da popričamo sada kad ste već tu, pa eto, kako vi Slavice provodite ove poslednje sate 2023. E pa... Ja znam kako ođe, ja si ne provodim. Kako? Od 6 sam na nođe. Od 6 sam se bilo. Od jutro? Svaka vam čast. Završio sam sine, sve. Na trčanje, sve na trčanje. Sve trčanje, ali... I ošiša se i deteto me fino me ošišao, no gle, kao podgladil me malo. I za Slavicu uz oko šulju, za mene uz oci pele si kupite. A, lepe su vam i cipele. Gde ste ih kupili? Nekakve radnje tuva u centar, ubave, ne su ni skupe bile. I taman, kako dode nam... Na čas gosti, mora da se premenimo. Imamo sjanje, ali pri nas će se zbiramo. Da, pri nas će nam dode. Znači, kod kuće ćete biti za doček. Aha, što bi rekli, kućna varijanta. Eto ga. Što bi rekli mladi. Što bi rekli. Kumovi ni dode, njihova deca odrasla, nema oni samo, znači, kumovi. Če dode komšije. Brat jedan moj. I teteka desetina čoveka, ja sam svašta naspremuvala, pa će bude... Sve ste postigli, svaka vam čast. Šta će sve biti na trpezi? O, sine, te kolači ti zaboravi, ja rekao da dobiste. Ele, takve sam sine bombi se kuglice napravila, sa spokeks mleveni, ali ne običan, nego sa splazmu. I ovaj, aha, blađi, pa blađi kolači. A sa čokoladom? Sa čokoladu! Ja ti ja najviše volim. E pa te! Da se vrnem ja posla. Pa sada se ne vrčam. Ajde, neka dojde. Neka dojde me, a da gledaj, on bez dana Pirus će dojati. Ja ću mislim ti je na televiziju samo od teka, ovajte. Oni se ovajte. Ama kolači. Ubavi, ja. A če donesemo drugi put. E, obećao me već javno. No ti svrni. Ima, ja sam i pijenje obezbedila, sine, sve ima. Sve. On je, sine, pijenje obezbedil do 1. maj. E pa ono kako je, ili znaš kako sad neka gosti da dojdu pa da ne stane. Kude ću im da kupim 31. A ima li? I koktelići. To, sin, Goran on te kada nauči, kaže, gde spremite nekad neko drugo takvo. Ja ne razbiram mnogo toga da pravim, ali te, ponaučio sam se nekakvo. Koje koktele ste pripremili? Ba, ima nekak, neka je baš nazivat nekav... On the beach ima, pa ima nekakva plava žaba, nekakvo takvo ima, ne znam kako se svi ti zovu, ali ti je... Ja ne znam ni kvo ratica. Teka se zove, plava žaba se zove koktel. Taj plavi znam da je lep, pričali su mi, jest. Probajte Slavice večeros. Čekaj da ti rečem si ne za jedanje još posle spremovala, znači kolači ti, ovo njeknja, kvo sam, kiflice me sibre od jutro, ja sam se jadigla u 6, on kaže ono trčanje. Pa priče sam napalnila još si noć, 2 šerpe, danas sam gdje potpekla, kvo sam još rabotila, prasica sa sestrumi smo podelile po pola, večera znači će ima i prasetina, takvo meze, turšića, sve po red će ima. Mi se nikad sine ne brukamo, kod nas kad dojde sve imaju. Sve i pijenje i jedi. Sve imaju kod nas. Ja, boga mi, po ovom, evo, u ovih nekoliko minuta, ne sumnjam da će to biti, što bi se reklo, na nivou. Pa na nivou, ja sam sine 2 čeka puštila.
pre neći dan. Dva čeka da bi imala sve da pokrijemo ovo za jedanje. Ali dobro, teka je nova godina, treba da se ulezne u novu godinu sa sjedinće, sa spijenće, sa sve. Što bi se kod nas u Pirotu reklo, redno je. Redno, pa redno, pa redno. Po čemu ćete vi pamtiti ovu godinu? Evo, kuca još 5-6 sati do ponoći. Po kakvom osjeću pamtimo? Po jednu rabotu. Samo rabota. Ja sam, evo, sine, dobili zlatnik u Tigar. Čestitam, lepo. Hvala ti. Lepo, koliko godina? 20 godina. 20 godina. 20 godina, ej, raboti mi. 20 godina, kako to, ej, vreme si te kao. On je dobil zlatnik, ja ne sam dobila ništa, ali nema veze. Ja pamtim, moj sin Goran se sa sverenicu, njegovu Maju, preselili su se, sad žive si odvojeno, ne su teli sa s nas da žive, odvojili su se, a prazan ni sprat ovo, koji će to prečisti, ne znamo, stade kuća prazna, a mogli su sa s nas da žive, ja bi djeca jutro čuvala, ali oni ako su si rešili, neka idu. Mladi si vole da se odvoje. Da, da su sami od odmah. Aha, pa ali ne, su kvoči, mi smitamo starci, ostareli smo i mi da. Nema, kako sam ja žive, ajde, nema veze. Dobro, evo malo, suze radosnice u oči krasne, je li tako? Sa 31. Jeste, ja se radujem za mojeg sina, ali te ja pamtim ovu godinu po to. Dobro, ali to je ljubav, eto. Lepo je sve što ima veze s time. Ima li ljubavi posle toliko? Koliko ste godina u braku vas dvoje? E, na ovo pitanje neka odgovori Slavko. Da vidimo da li znaje koliko smo mi uopće zajedno. Dakle, gospodine Slavko... Pa, znam sine, mi smo za neku godinu 30, otprilike toliko. Sad ne znam tačno datum koji beše, ne znam datuma, ali godinu tu ne znam tačno. Pamtite li prvi trenutak kad ste vidjeli gospođu Slavicu? E, pa kako sine da ne pamtim to. Pa pamtim, to smo bili... Nekakva radna akcija je bila i ja ću primetiti, ona se nasmejala, nasmejala se i ona me teka, kako bi rekli, osvojila me teka. Cijel dan nasmejana i teka mi se pozdje, ja rekao, ja ću mora kradnu, će mora ću kradnu. Smeje se, Boga mi, dan danas, znači ljubav ima, Slavice, jeste, reče sada Slavko, radna akcija, je li to bilo negde van Pirota ili... Tu blizu Pirot je bilo, ne je baš bilo u Pirot, ali... Čere čeme, ako bude prilika, ja ću i to ispričam nekad. Dobro, sad ne bih da podelite taj trenutak sa mnom. Pa, ajde čere čeme, teta man, kad sam došla i da glasam, kad sam videla ovo predloge za glasanje, razmišljala sam se prvo da glasam za folklor. Ja mnogo dje volim, lele bošće kad dojde, ono kada be u augusti, be u juni, u augusta kad dojde. To mi je toliko milina, pa se bre doteramo, otidemo sa skomšiće, u prvi red gledamo dje gledamo, oni putuju dva dana da dojdu bre da ne igraju. E to mi je toliko radost, nekakvo veselje, to mi, to baš volim. E za njih sam tela, ali neću za njih. Nego će glasom za omladinsku zadrugu, koliko ću kaže, koliko 40 godine jeste omladinska zadruga. Što? Zato što smo se Slavko i ja upoznali kad smo išli da beremo višnje preko omladinsku zadrugu gore kod bolnicu. Eto, pa nije baš slučajnost što ste došli i što evo imamo i ovaj predlog za događaj. Pa te kako sam rabotila, po cel dan na žegu brala višnje, ali te ga i kad sam ga upoznala, ništa mi ne je bilo teško i to pamtim, tu je uspomenu, mani mi sad prigrčaš. Znači to pamtim. Milo bi. Milo i za to glasam. Vredelo je, znači, vredele su te radne akcije, mnogo se brakova tada sklapalo. Mnogo je bolje, sine, bilo to vreme, ali to sad nema da vratimo. Mnogo je bolje bilo, radne akcije, tetekvo i malo je rabota. Sada mam da poželim na gledalci za novu godinu, prvo da budu, ne znam kada treba da gledam, da bi se bolje videla ja. Evo, možete u mene slobodno, možete i evo u ovu kameru možete. Ja rekla da me vide i gleda, da poželim zajedno. Da su svi prvo, da je zdravlje na svi, da su živi i zdravi, posle sveče si dojde, da ima para, mladi da rabote, dosta smo mi rabotili, da ima kude da rabote, mladi da se zapošljavaju, a mi u penziju da ni pračaju, dosta je bilo, dosta je bilo. Rabotili. E, teka, teka. I ja da rečem da provedemo novu godinu, želim da svi uveselje i da se popije i da se zede i da...
na svadbe da si da se žene ljudi, i na svadbe, i na rođendan, i teka u veselje da provedemo celu tu 2024. godinu. Nek je sve na veselje. Jes, i da pozdravim ako može, mojeg sine Gorana i devojčeto Maju. Neka kako su se odlučili, neka si živu. Ja nemam ništa protiv da ste živi i zdravi. Moje komšiće da pozdravim. Neću da rečem, ajde će rečem ko je. Violetu da pozdravim, Draganu da pozdravim mnogo i Bisu. Bisu bi mnogo pozdravila, one su mi tri omiljene komšiće. Ti ako, pošto nemaš nikoga da pozdravljaš, da sidemo. Imao kako ne... Možda čovjek želi nekoga. Hvala ti, sine, hoću ja kako, ona je zaboravila, verovatno da reče. Ja hoću da pozdravim i najmilu moju komšiku, Zlatu. Ona da mi je živa i zdrava, to nam je komšika tuva prva, mnogo godine drugujemo, mnogo godine, najepa, blesava, 300 i ja sam ti mnogo godine. A na tiđu nikad ne zaboravljaš. E pa, kao Zlatu da znači, jutarnja kafa, jedno jutro, vi kod Zlate, drugo jutro Zlata kod vas, nas, jel tako? Svako Slavice. Jutro ona pri nas. Nema veze. Da, dobro, ti nemoj, mi pre nju neći put, kako? Dobro, ajde, pozdravljamo nju, ajde da ne smitamo više, ljudi lepo, imaju lepo rabotu. Lepo što se družite i hvala vam što ste došli. Zaista, ovo je bio jedan divan razgovor i hvala vam što nas pratite. Hvala vama, pratimo kako da ne pratimo, glasali smo, mnogo vam hvala što ste nas uveli, ovamo što smo posedeli, lepo ste ukrasili, da se lepo provedete, pa će se vidimo, Bože zdravlje, u sljedeću godinu, padani okat. Ne zadržavajte Tesla. Naredne godine vas zovemo, pošto ste sad došli sami, dogovaramo se sada odmah, naredne godine već planirajte 31. Ovdje u studiju malo ćemo drugačije da ukrasimo ovo. I kolačiće donesem, sine. I bombice. Ako ne stignem večeras, nemojte da mi zamerite, ali do godine dođi bombice. Dojdi na koktela. Mi sedimo cijelu noć, me dojdi. Hvala. Hvala. Bravo, hvala. Hvala ti tebi. Posle 12. Dojdi. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala. Izvolite. Prijetno, sve najbolje. Prijetno, sve najbolje. Hvala vam još jednom. Hvala vama, nema kako. Hvala još jednom. Hvala. Tu vas smo svi.